Svetski dan potrošača, 15. mart, u Srbiji se i ove godine dočekuje sa najvećim brojem žalbi na odeću, obuću, belu tehniku, mobilne telefone i telekomunikaciju, rekao je za medije predsednik Nacionalne organizacije potrošača Srbije Goran Papović i dodao da su to podaci koji se godinama ne menjaju. Kakva je situacija u našem gradu? Razgovaramo sa predsednikom Udruženja potrošača Valjevo, Slobodanom Petronićem. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Evo, svetski je dan prava potrošača. Kako čusmo, što se tiče Srbije, dakle, koje su najčešće žalbe, da li i Valjevo otprilike prati te neke iste? U Valjevu se dešavaju isti problemi kao i na nivou Srbije. Pa pre nego što vam odgovorim na ovo pitanje, želim da čestitam potrošačima dan potrošača. Trgovcima želim da se u odnosu sa potrošačima obraćaju sa profesionalnom pažnjom, a to znači da uvažavaju stavove potrošača kako bi potrošač bio zadovoljan. A što se tiče ovog vašeg drugog pitanja, odnosno pitanja, mogu dati odgovor da je on sličan u celoj Srbiji i da mi u Valjevu raspolažemo sa podacima uglavnom da su najčešće žalbe na obuću, a što se tiče obuće, tu su u pitanju patike. Zatim ide tehnika, mobilni telefoni, laptopovi, televizori, zatim računari, bela tehnika. Ima je i u sporadičnim i u većem broju slučajeva. A što se hrane tiče? Što se hrane tiče, do sada nismo imali nijednu žalbu. Tako da nismo ni... Znači da jedemo kvalitetnu hranu. Pa to ne znači da jedemo kvalitetnu hranu. Jer najčešće kad vi uđete u prodavnicu i kupite nešto odmah na licu mesta, možete se uveriti da li je ona ispravna ili nije, da li je prošao rok onaj koji je naznačen na pakovanju i odmah reagujete. Koja su zapravo prava potrošača? Pa pazite, uopšte pokret potrošača se javio negde 1962. godine prošlog veka. Samim tim što sam rekao, 1962. prošlog veka, kada je predsednik Amerike Kennedy u svom govoru u Kongresu izjavio onu čuvenu rečenicu: svi smo mi potrošači po definiciji, što u suštini i jeste. Tako, negde 1985. godine Ujedinjene nacije su uobličile 8 osnovnih prava potrošača i to su zadovoljenje osnovnih potreba, sigurnost robe i usluga, informisanost, pravo na izbor robe i usluga, pravo da se čuje glas potrošača, prigovor i naknada štete ukoliko dođe do štete, obrazovanje, edukacija, kako se sad savremenim jezikom se kaže, i zdrava zaštita životne sredine. To je osnovnih 8 prava potrošača. Jesu li sva ta prava otprilike ispunjena i koliko potrošači znaju da imaju pravo na sve to i koriste li ih? Pa znate šta, kad se razgovara sa potrošačima, oni znaju samo za ono svoje pravo da su oštećeni kada kupe neku robu, ukoliko ona se pokaže neadekvatnom, i onda dolaze kod nas da reagujemo. Reagujemo na dva načina, ili mi pišemo ili izdiktiramo pismo, što smatramo jednom svojevrsnom obukom potrošača, da na osnovu tog pisma koje napišu kako mi izdiktiramo, mogu kasnije i sami da napišu pismo. A da vam kažem nešto, nisu baš mnogo ni zainteresovani, niti znaju mnogo o svojim pravima. Tu bi morala da... A šta je razlog što nisu zainteresovani? Pa znate šta, sam život je razlog, preopterećeni su svakodnevnim životom. Mnogo je tu informacija, mnogo je tu događaja. Jednostavno, čovjek je zatrpan svim i svačim. I sad postavlja se pitanje ko treba da vrši obrazovanje, odnosno savremenim rečnikom rečeno edukaciju potrošača, da li to treba da se krene po školama. Jer pazite, mi iako bi obrazovali neku radionicu, pitanje je koliko bi se odazvalo potrošača da dođu, da slušaju i da postavljaju pitanja u vezi sa svojim pravima. Evo i oni koji reše da ostvare svoje pravo, recimo kupio je neispravne patike i dođe kod vas,
Rekao ste mi malo pre, znaju i da odustanu. Zašto potrošači, iako su svesni svojih prava i požele da ih ostvare, zašto vrlo često odustanu? Pa pazite, krajnji rezultat celog postupka je, ukoliko ne uspemo da rešimo, obraćanje sudu. I onda se potrošač plaši svih sudskih sporova i troškova. On je samo oslobođen ukoliko pokrene sudski spor, odnosno potrošački spor, oslobođen je sudske takse. Sve ostalo, od veštačenja do advokata i... Mora da plati. Mora da plati, pa ako dobije, bit će mu nadoknađeno, ako ne, mora će da plati. A recimo, patike su 4-5 hiljada dinara, ne izbokinu se. Zbog toga neće ljudi najčešće da reaguju. Pardon, ali postoji i... Kod nas malo čuđenje u organizaciji potrošača Valjeva da recimo za veće sume, za telefone ili laptopove koji umeju da budu i preko 50-80 hiljada, neće da se usude na sudski postupak. Zašto? Plaše se opet troškova. To je glavni razlog. A da li bar kad ipak su to bela tehnika, ili tako? To je još skuplje. Bela tehnika je još skuplje. Ipak su to dakle vredni predmeti. Da li se makar uvaži reklamacija ako je proizvod pokvaren? Znate šta? Kakva je procedura? Trgovac mora da prihvati reklamaciju. Prihvaćanje reklamacije ne znači da je on i uvažio reklamaciju. On, proizvod koji vi kao potrošač reklamirate, odnosno ulažete reklamaciju, šalje u određeni servis da se konstatuje, da se izvrši ekspertiza. U najvećem broju slučajeva odgovor servisa ili odgovor laboratorije je taj da je potrošač kriv. Kao što se tiče obuće, i Jugoinspekt i Tekstil Inspekt i još ne znam koja laboratorija šalju gotovo istovetne rečenice. Neadekvatno nošenje i neadekvatno održavanje. Šta bi bilo neadekvatno nošenje patika, tome živo? Pa znate šta? Ajde, održavanja kopere u veš mašini, ali... Na svakoj kutiji, sa one uže strane, stoji deklaracija. I na njoj piše upotreba za suvo vreme. Sad, potrošač kaže da je nosio po suvom vremenu, da nikad nije nosio po kiši, da nikad nije prao. Pa nisu od pene baš patike, da se ne mogu nositi po kiši, nema smisla. Znate šta, pitanje je kakav... Nigde ne dobijete u izveštaju te nadležne laboratorije koja je vršla. Koji je to lepak, ako je lepljena obuća? Koja je vrsta tkanine upotrebljena? A patike su nam uglavnom uvozne. Uglavnom su, nema sve to, Nike, šta ja znam, sve ove svetske firme. I ko to pregleda? Pa pregleda, recimo, ne znam, znamo za Jugoinspekt, znamo da pregleda prilikom uvoza. I zato sam malo pre... A pregleda i prilikom reklamacije. A onda trgovac šalje u Jugoinspekt, ako je nadležan Jugoinspekt, kaže nam, postoji tu i Tekstil Inspekt i Profil laboratorija, zavisi kome trgovac pošalje. Ako Jugoinspektu pošalje, pa logično je da Jugoinspekt neće reći da roba nije kvalitetna, da je greška do robe, jer je on samo odobrio uvoz. A što se tiče ostalih ovih laboratorija, oni skoro istovetne rečenice upotrebljavaju. A to je? Da nije kvalitetno korišćeno, adekvatno korišćeno i adekvatno nošeno, odnosno održavano. I sad bi tu trebao veštak da izađe, da kaže, da veštači to. To je taj osnovni razlog. Hvala dara meru dok se to istera do kraja. Pa to može da traje u našim uslovima i godinu dana i više. I koliko njih se uopšte odluči da ide do kraja? I koliko primite žalbi godišnje? Mi smo imali jedan slučaj gde je naš advokat podneo sudu. I to je bilo pre neke 2, 3, 4 možda godine, gde je sudskim rešenjem, odnosno odlukom suda, potrošač dobio svoje, ostvario svoja prava. Ali može potrošač u kojim situacijama ostvaruje pravo da mu se vrati novac, a da se ne završi sudom, da je onako regularno? To zavisi samo od trgovca, da li će usvojiti reklamaciju ili neće. Jer pazite, u
prvih 6 meseci. Garancija je 24 meseca na svu robu. Izuzev na polovnu robu gde može biti godinu dana, odnosno ne sme biti kraća od godinu dana. U prvih 6 meseci garancijskog roka, ukoliko dođe do nesaobraznosti, potrošač ima izričito pravo da zameni za isti proizvod, da mu se umanji cena proizvoda, da se raskine jednostrano ugovor, odnosno da se potrošaču vrati novac, a da on trgovcu vrati patike. Ili laptop, telefon. Bilo šta, bilo šta da što je ovaj, bilo koji proizvod koji je predmet kupovine. Tu i potrošač obično onda dužan trgovac da sačini zapisnik o prijemu. A treba da se sačuva račun i pakovanje? Kako da ne, fiskalni račun treba da se sačuva. Onaj ko je platio karticom ima ona izveštaj banke, može da posluži i garancijski list ukoliko potrošač traži, dužan je, garancijski list, ukoliko je potrošač dobio garancijski list, a trgovac je dužan da izda garancijski list na zahtev potrošača. Dakle, on ima pravo da traži u zapisnik, taj će ući kratak opis te nesaobraznosti, znači razlog zbog koga interveniše potrošač, i u drugoj rubrici će biti navedena predlog rešenja potrošača. I ako se potrošač odluči na mu se vrati novac, sad sve ide u laboratoriju opet na ekspertizu u proizvod i sve zavisi od izveštaja te laboratorije koja će reći jeste do materijala, jeste do procesa proizvodnje greška ili nije. Najčešće se završava da nije i onda ne ostvaruje. I onda nikom ništa. A recite mi, interesantno, uglavnom ovako kada razgovaramo, mislimo na prodavnicu, odemo u prodavnicu pa kupimo neki proizvod, imali smo priliku i da ga pogledamo, možda smo mogli da procenimo, ocenimo, možda i nismo stručni, nema veze. Ali šta sa internet kupovinom? Koliko je ona sad pokrivena, da li je i na koji način, recimo, pravimo potrošača? Pa znate šta, sad ste napomenuli, kad uđemo u prodavnicu možemo vizuelno da pogledamo, ocenimo. Pazite, trgovac je dužan ukoliko je roba sa greškom da izdvoji to na posebnu gondolu i da kaže roba sa greškom. Pa vi ako se odlučite da kupite taj proizvod, nemate pravo na reklamaciju. A što se tiče interneta, to spada u takozvanu trgovinu na daljinu ili van poslovnih prostorija trgovca. I tu je zakon izričit koji kaže da u slučaju sklapanja ugovora, a sklapanje je ugovora sam fiskalni račun, koliko se taj ugovor sklopi van poslovnih prostorija ili na daljinu, telefonom, internetom ili posetom u stanu potrošača, onda potrošač ima pravo u roku od 14 dana bez ikakvog objašnjenja da vrati robu i da dobije novac. Ukoliko je dao novac ili ukoliko je sklopio ugovor na administrativnu zabranu, bilo penziju, bilo platu. Ima tih slučajeva sa penzionerima mnogo. Kod nas je prošle godine bilo 2-3 slučaja. Tako da tu imamo taj... Vraćaju im novac. A koliko često im zaista bude vraćen novac? Bude li sad problem, recimo, on vrati robu, a novac... Ne, jer zakon je izričit da mora, ukoliko potrošač u roku od 14 dana izjavi da neće da sklopi ugovor, bez ikakvog objašnjenja, trgovac je dužan da mu vrati robu, odnosno da obavesti, recimo konkretno... Se to odnosi na trgovce u zemlji, što sa ovima iz inostranstva? Znate šta, juče je došao jedan čovek koji je mi rekao, pazite, kaže, ja kupujem iz Londona. I pokazao je majicu koju je, odnosno duks koji je kupio. Imao sam reklamaciju, poslao sam, potrajalo je malo i uvažili su je. I poslali su mu novu majicu. Međutim, kod nas... Dakle, u svetu je taj biznis razvijen i poštuju se ta neka prava. To je već, to dugo traje. Kod nas je to unazad možda od pre 10 godina. I zakon o zaštiti potrošača, onaj prvi koji je donet 2005. godine. A zloupotrebljavaju li potrošači ovaj... Ima slučajeva. Mi imamo jedan slučaj da je potrošač, kad je u pitanju snabdevanje električnom energijom, pokušao da interveniše sa netačnim podacima.
I normalno mi smo iz opreza uputili pismo distribuciji da nam dostavi da li je to tačno ili nije tačno što je naveo potrošač. Distribucija ima svoju praksu gde slika sve, fotografiše satove, brojila i ima podatke da li je potrošač u pravu ili nije. Dostavila nam je te podatke pisanim putem i normalno... I niste reagovali? Ne, mi smo reagovali jer smo uputili pismo distribuciji. Ali smo obavestili potrošača da je dostavio nevažeće, nevalidne podatke. I evo, još za kraj samo da nam kažete kako i gdje da vas nađu oni kojima treba pomoć. Pa znate, uglavnom postoji na internetu ministarstva, na sajtu ministarstva postoji spisak svih organizacija potrošača koje su evidentirane pri ministarstvu. Jer, pazite, u odnosu sa odnos između potrošača i organizacije i organizacije i trgovca i povratne informacije mogu biti samo sa evidentiranim organizacijama potrošača pri ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija.